moje drage gumine, danas još jedan video što se tiče odgovora za ispod video question answer za radnike svetlosti. Imam jedno interesantno pitanje koje me ako baš inspirisalo i dosta vas je pitalo to pitanje, te stoga. Kaže ovako Tejica me pitala, kaže da li sada sa ove vremenske distance i dalje praktikuješ meditaciju, obzirom da si pomenula samo vizualizaciju, pomenula sam je u tom videu, jel? Koliko ti meditacija pomogla da stigneš gdje želiš i koja je razlika u postignutim efektima kada poradimo ove dve metode? Pazi, ultra su interesantno pitanje. Meditacija je i sama, znaš, u posljednje vrijeme u tolikoj meri isfavorizovana, isforsirana i promovisana da se negdje pitam da li je ona zaista toliko efikasna i ako jeste, u čemu se to ogleda? Prava si pitalica. Pozdrav i napred, hvala. Ovako. Odakle da krenem? Ajde od prvog. Znači ovako, ja sam spomenula da radim samo vizualizaciju i to je istina. To je istina. Ovako. Ajde ovako da počnem. Ja znam da je meditacija za neke ljude izuzetno, izuzetno teška stvar za postići. To kažem zato što znam, zato što govorim iz ličnog iskustva, jer sam ja jedan živac koji, znači, mene je guzica svrbela. Znači, ja jednostavno ne mogu da sedim i da još kaže kao, oslobodi se kao misli. Pa, brate, meni um leti do Japana i nazad 5 puta dok sam 5 minuta sedela i kao meditirala. Tako da meni je to bio jako veliki problem. Ja sam neko ko ne može, nije mogao, lako da se smiri. Pogotovo ne u tom periodu života kada sam imala gomilu problema i sve mi je bilo katastrofa i sve se survavalo na mene i davilo me i gušilo me i ne znam, ja baš ću sad da se opustim i da očistim um od misli kao, nemam pojma nije šta, kako se to propagira da se radi pravilno. E sada, ja sam se trudila, ja sam stvarno pokušavala i to bude uspešno, ali meni misli odlutaju, pa onda dok, šta se dešava, pa dok ja to shvatim da su mi misli odlete, ono prošlo, tipa ja već razmišljala sam i na more i ne znam šta sam sve obavila na pijaci i s nekim sam se i svađala i bla bla bla. Tako da u suštini to meni nije baš išlo od ruke. Ali ja sam zaista se trudila. Znači, koliko god sam mogla da promenim sebe, onako uinate, sad ću baš to da savladam, ja sam se trudila. Ali kažem, uglavnom je to bilo tipa negde 5 do 10 minuta. I pošto je meni bilo jako teško, onda je Ivan rekao, ajde da radimo u paru, bit će ti lakše, pošto je on totalni flegmatik, on bi mogao da meditira 20 sati, ono. Tako da je onda smo mi to zajedno radili, navijemo, to jest on navije kao neki tihi alarm na mobilom, i tako smo to radili. Međutim, i tada meni je bilo jako teško, ja ne mogu, jednostavno, ja ne mogu u tišini da se opustim. Prosto nisam taj tip, ja mogu da se opustim, ali ja sam ono negde, na Marsu, ne mogu taj jogi style, ne mogu to tako ono, da očistim um od svojih misli, i da, mislim, mogu da ih očistim na minutu, ali se one opet vrate. Tako da, ja vas potpuno razumijem sve osobe koje se bore sa meditacijom i koje ne mogu da se smire i kojima je to nešto strano i nije im prirodno. Meni je to neprirodno i bilo i ne treba sebe da krivite zbog toga, to ušte niste vi, da ste nešto nenormalni. To je sasvim normalno, takav imate karakter. Ja sam isto da, ja sam osoba koja skače po plafonu, totalno sam onako neko ko, nije neko ko je statičan. Makar ne u glavi, ako i fizički. Tako da, to je nešto što je prirodno i treba to prihvatiti i prigliti i tu završamo svaku priču o toj nekoj krivici u vezi toga i da mislite da ste vi nešto, niste dovoljno dobri, pa kao vi sad ne možete da mentite. Još pogotovo kad dođe oni duhovnjani, oni mi specijalno idu na žice. Oni što se kako hvale, pa kako oni meditiraju, pa su dosegnuli, ne znam šta, pa... A vi onako se osjećate kao ono jadnici. I to, mislim, stvar... Ok, sigurno je taj neko dosegnuo to nešto i to, ali mislim, to tako se ističe da onda ti koji ne možeš prirodno, prosto ti ne ide, osjećaš se jebote, ako ne mogu ni da meditiram, bolj da se ubijem sad. Uglavnom, sve je to bilo tako do trenutka dok ja nisam došla do Abraham Hicks vođenih meditacija. Tu se moj život promenio. Abraham Hicks vođene meditacije su dovele moj vortex do takvog stepena da sam ja, znači majke mi moja, ja sam potpuno uverena u to da su te Abrahamove vođene meditacije najviše uticale na moju manifestaciju. Znači, to mogu ja pred Bogom da kažem stvarno amin. Amin i tačka. E sada, te Abraham vođene meditacije
obzirom, ove, evo neki, čim tako se nešto desi napolju, znači da je to, to je znak dobar. Ove, te vođene Abrahamove meditacije, pošto ja razumem engleski je normalno, bilo mi je lako da ih slušam i čujem i da ih upijem i da mi pomognu, malo je teže ljudima koji ne razumeju engleski. Zato ovaj, malo se našutirajte u guzicu i naučite neke osnovne stvari na engleskom, stvarno, toliko toga mnogo možete više da, mislim, pričala sam o tom ranije, da sad ne skrećem temu, ali stvarno to mnogo znači. Ja imam na Rancima svetlosti nešto prevedeno od toga i čak sam i stavila tu Abrahamovu muziku ispod da nekako što više, ali mislim, ne mogu ja biti taj glas Ester, definitivno, znači, nema šanse, ali eto, makar na neki način da to sam učinila, baš zato što je na mene to toliko dobro uticalo i ljudima koji nemaju pojma engleski da beknu, da nekako mogu to da upiju i oni. Ove, tako da ako vas zanima, pogledajte to na Radicima svetlosti, potražite. Vođene meditacije ukucajte, mislim da će izaći. Nisam sve prevela, mislim da je nešto ostalo, ali ove, i to što ima je sasvim i više nego dovoljno, verite mi. Tu ima ti nekih, ima za zdravlje, za ljubav, valjda, za... Ove, za novac, tu sam znala na pamet, ove, uglavnom nebitno to sad. Tako da sam ja tada, kada sam se susrela sa tim vođenim meditacijama, ja sam u stvari tada shvatila da je taj zvuk nešto što mene ultra giga mega opušta, nešto što zaista utiče na mene, što je u skladu i u harmoniji sa mojim karakterom. I kroz to ja najviše moju vibraciju mogu da umirim i da je podignem. I da to stvarno ima onda impakt na mene i na moj život i na moje manifestacije. Tako da, eto, ima rješenje i za nas koji smo nemirni zvrkovi i nemirni karakteri. Ja vama preporučujem, znači, da slušate audio te vođene meditacije. Mislim da je to bombona za vas. To traje 15 minuta, svaka Abraham Hicks meditacija traje 15 minuta. Ja bih sela na krevet, naslonila se ovako na zid, na jastuče. Znači, ako bi se umirila, stavila ruke pored tela, jednostavno bi to slušala do kraja. I mene je to, znači, stvarno, eto kao što sam vam rekla, znači, to je mene, ono, ubilo u pojam, znači zaista me to raspolovilo i smirilo i uzdiglo ono u najveće vortekse i vibracije, znači zaista. Tako da ovaj, to je nešto što, mislim, ja sam mogu da kažem, to je nešto što vam ja najviše savjetujem, ali to je nešto što meni, neki ljudi zaista vole u tišini da meditiraju i to je nešto kroz čega oni najbolje ovaj, podižu svoju vibraciju. Ja svaka čast ja skidam kapu takvim ljudima, eto prosto ja nisam taj tip. Dalje, šta je bilo pitanje, sad se malo odletela. Koliko ti je meditacija pomogla stigneš gdje želiš i koja je ta razlika u postignutim efektima kada poredimo ove dvije metode? Da, i onda, pošto je to bilo tako audible, jel? Znači bilo je audio, ja sam u stvari tu onda shvatila, da meni to prija. I onda sam ja sve više i više i više i više i više počela da vizualiziram. Jer te Abraham vođene meditacije, kada sam, znači ja sam to ono, ne znam, godinama slušala, tako, ovaj, bukvalno, ne znam, ajde, neću sad da slažem, ali sigurno nekoliko puta u toku dana i uveče, ono što je bilo najbitnije, uveče bih zaspala sa slušalicama u ušima, slušajući to, jer sam ja neko ko veruje da to podsvjesno ulazi, znači, u toku noći, u vaš mozak i da, ovaj, to nekako i kroz san i ne znam, nekako ta kombinacija jako dobro utiče. Ja sam nekako veruje to, možda vi ne verujete, nebitno. I pošto su te Abrahamove meditacije vrlo snažne, ja kada sam došla do jedne tačke u životu, kada sam manifestovala ono što sam htjela, kada sam se nekako podigla i raširila krila i šta znam, prosto nisam imala prirodno, nisam imala potrebu da toliko često i puno i intenzivno slušam over and over again, ponovo i ponovo, znači te jake reči Ester i te meditacije, prosto nisam imala potrebu. E, onda sam polako shiftovala, znači prešla sam na vizualizaciju. Ali svakako još uvijek imam u telefonu te Abrahamove meditacije vođene, jer to je meni, znači, kao ono u venu, ono sedativ, znači što se tiče nemira i stresa i bilo kakvog bole, tuge i čega god, što danas stvarno retko da ušti upadam u tako neka stanja, ali za svaki slučaj to je na mom telefonu. Tako sam onda shiftovala na vizualizacije.
vizualizacija, pošto sam onda nekako podijela tu svoju generalnu svoju vibraciju u toku cijelog, znači u toku 24 časa moja vibracija je bila onako dosta, ne onako dosta, nego je bila za 180 stepenja nego što je bila ranije, jel? Znači bila je na višem nivou, bila sam mnogo raspoloženija, radostnija, sve mi je nekako lako i prosto takav život posle toliko godina prakse, takav život vas očekuje, tu nema šta, to je matematika. Onda mi je prosto bilo prirodnije da uzmem i da vizualiziram, znači uz muziku koju ja volim, znači uz note, uz zvuke koji su meni prijetni i prosto mi onako me opuštaju i šta znam, to mi je nekako onako došlo i dolazi dan danas, znači kao zabava, kao najveća moguća relaksacija, kao nešto što mi toliko nekako prirodno, to meni prirodno. Ja bukvalno u toku, dok nešto radim na kompjuteru, pišem ili šta god editujem, ne znam šta, ako osjetim da mi malo nešto vibracija pada, ja bukvalno sebi uključujem ja svoju playlistu koja se zove vizualizacije i to znači ja odem. Tako da je to nešto što je zamenilo taj deo, jer kažem, kao na početku što sam rekla, shvatila sam da je u stvari taj neki audio moment je meni ono što meni najviše prija i što mi najviše diže vibraciju. Tako da u suštini, ja bih rekla da je meditacija neophodna i da je to nešto što me je stvarno, kao što sam rekla, najviše katapultiralo ka ostvarenju, ka manifestovanju onoga što želim. Te reči njene koje su, mislim, neobjašnjive, zaista fenomenalno nešto. Mislim da je to neophodno, ali mislim, ne znam da vam kažem, zavisi kako od čovjeka do čovjeka. Meni je tako bilo. Možda bi neko to mogao da dostigne i samo vizualizacijom uz neku svoju muziku. Moguće, ne znam, meni je ovako bilo. Tako da ne bih rekla sad ovaj metod je bolji od ovog ili šta ja znam, mislim da su oba efektna, ako si u sranju, ako si u debelim šitovima, ono, radi brate sve što možeš i piši afirmacije, govori ih pred ogledalom i radi vizualizacije i radi vođene meditacije, slušaj i čitaj knjige, znači radi šta god, znači što više možeš, to je bolje za tebe. I dalje, kaže, meditacija je samo, znaš, u posljednje vrijeme u tolikoj meri isfavorizovana, isforsirana i promovisana da se negdje pitam da li je ona zaista toliko efikasna. Jeste, zaista je efikasna. Gledaj, znači zaista je meditacija nešto što je ultra gigamena efikasno. Zaista, tu nema pogovora, tu nema šta, neću ni da te ubeđujem, znači to ja potpisujem. Ali isto tako sam svesna da postoje mnogi ti, ne znam, motivacijni govornici, učitelji, autori, pisci, ovi oni koji se bave duhovnošću, ljudi i šta god. I svesna sam toga da svako od njih promoviše neku svoju varijantu te meditacije. I kao što sam rekla, vrlo je bitno uzeti u obzir da smo svi različiti. I onda neki tamo jogi koji meditira na jastuku, ono, na svoje ležaljke, na asuri 5 sati, ili ne znam, Abrahamove vođene meditacije, ili neko ko meditira u tišini pola sata, ili neko ko voli da pozdravlja sunce, mislim, nemam pojma. Znači, svako ima neku svoju varijantu. Istina. I ne možeš onda to porediti i reći sad ono kao, ne znam, koja je bolja, za svakog je svoja najbolja. Ali svako od njih forsira, ja sam toga svesna, svako od njih forsira i govori kako je njegova najbolja, kako je njegova najbolja. Nije njegova najbolja, zato što znači svako od nas je različit i svako ima svoje nešto kako taj proživljava i šta znam. Znači, kao što sam rekla na početku, zaista sam ono, pokušala, recimo moja mama leci, znači ona je meni stalno vi na meditire. A to kao ona bukvalno uzme, sedne u onaj jogi položaj i ona, znači bukvalno, ja znam, bezbroj puta je dolazila do takve tačke u toj meditaciji da su i suze kretale. Mislim, žena sama u svojoj sobi. Potpuno joj verujem, znači nema tu, to je moja mama, znači ona je to tako doživjela i ja sam se uverila iz njenog iskustva da je to moguće, ali prosto ona je taj karakter. Ja ne mogu, mene sve svrbi, jednostavno prosto mi je trebalo nešto drugo. Tako da u suštini, ono što je u stvari jako, jako bitno jeste da se ne opterećujete kod meditacije što se tiče dužine. To mislim da je to je laž. To mogu da potpišem da je laž i da to ljudi lupetaju kao ono tipa moraš da meditiraš pola sata ili moraš da meditiraš sat vremena ili više, mislim, Bože me sakloni, ko danas ima vremena toliko da meditira i ko uopšte može toliko da izdrži. Definitivno se slažem sa Abraham Hicks učenjem da je 15 minuta top, znači top, od 5 do 15 minuta mislim da je vrh. Tako da, to je to. A što se tiče vizualizacije, ja nekad mogu sat vremena da ležem i da vizualiziram. Ja ušte ne spavam. Znači, ja ležem
ili sam naslonjena, nije bitno, opušteno, telo mi je opušteno, ja ne smijem, ja sam aktivna u mislima. Kod vizualizacije, kad smo već tu da se dotaknem, znači kod vizualizacije je bitno samo da sve što vizualiziraš je nešto što ti želiš, nešto što je već sada, nešto što, što više privlačiš onoga što želiš u tu vizualizaciju i prosto to nekako osjećaš i na svom tijelu, u svojim mislima i svojim osjećanjima, znači da to što više oživi, znači ložiš samu sebe uz tu divnu muziku da to što više oživi. To je jedna varijanta, druga varijanta je koja je po mojem mišljenju bolja, zato što ova prva varijanta uvijek nekako uključi i možda neku konverzaciju koja treba da se kloni što se tiče vizualizacije, jer to uvijek negdje vodi u nekom, prosto takvi smo ljudi, pa sad zamišljaš da renoviraš kuću i sad ono kao zamišljaš majstori rade i uvijek nekako tu kao aha, kao majstor te nešto pita i onda prosto ti dođe iz posvesti da ne znam, nemaš para za tu neku popravku ili treba nešto se kupiti i onda se tu zakomplikuje. Po mom mišljenju, znači kako ja vizualiziram u nečem što je paralelna realnost, znači ono nema veze sa ovim svijetom, ja sam leptir koji leti, nemam pojma, na poljima, igram neki balet, okrećem se, plivam u moru, znači ludila neka, znači prosto jednostavno nešto što je svesna misao, kontrolisana misao, ali misao koja meni prija, koja nema veze s ničim i samim tim što nema veze s ničim realnim, jel, što je u mom životu, prosto moja vibracija onda uspeva sama da se izdigne i da privlači sve to što ja osjećam, želim i što zaslužujem i tako dalje i tako dalje. Tako da to je to, pozdrav još jednom svima vama koji ste mi postavili pitanje, ljubim vas puno, ako imate još nešto, pitajte slobodno, znači ispod u komentarima. To je to što se tiče meditacije, mislim da sam sve rekla, to je neko moje iskustvo, onako kako ja to doživljavam i istina. I zaista mislim da kao i prema, eto to bi još dodala, samo da kao i prema svim tim vežbama, ne treba tu meditaciju gledati tako, nego treba se malo opustiti i prosto onako osjetiti koliko i šta vama najviše prija, jer i onda izvući iz toga najbolje što možeš za sebe i za svoje manifestovanje i za svoj život. Ljubim vas puno, like, share, subscribe, obavezno ostavite mi dole neki komentar, pratite me na Instagramu, na Facebooku, grupa Radnice Svetlosti i vidimo se u sljedećem videu.